Dobroveče, meni je drago da mogu da vas ponovno pozdravim na ovom mestu. Nadam se da se prijatno osjećate u ovoj lepoj dvorani. Mi večeras nastavljamo u potrazi za informacijama i činjenicama koje će nas približiti rešenju problema koje smo namerili i naumili da rešimo u ovoj seriji predavanja, dakle problema smrti. I naslov ovog večerašnjeg predavanja glasi Čovek i dinosaurus. Mi ćemo pokušati da analiziramo neke činjenice vezane za poreklo čoveka i za poreklo dinosaurusa, da vidimo u kakvoj su vezi ljudi i dinosaurusi i da iz toga pokušamo da izvučemo neke činjenice koje će biti vrlo važne u donošenju zaključka po pitanju smrti. I ja sam vas pozvao da budete porota i da prikupljate činjenice koje će ovde iznositi i da vidite koliko će argumentacija biti validna u potvrđivanju odgovora koji je pozitivan na pitanje problema smrti. Na samom početku ja ću dati nekoliko uvodnih informacija vezano za čoveka i za dinosaurusa. Konvencionalno objašnjenje kaže, dakle ako otvorite udžbenike, da su dinosaurusi životinje koje su živele u periodu od pre nekih 200 miliona godina do pre nekih 65 miliona godina. Smatra se da su dinosaurusi nastali, dakle dinosaurusi su gmizavci, koji su nastali od jedne druge grupe gmizavaca, od njih su evoluirali i oni su živeli u jednom periodu od nekih u grubo 150 miliona godina, zavisi od autora koji priča. I pre oko 65 miliona godina dinosaurusi izumiru. Velika je misterija u geologiji, u paleontologiji. Kako su izumrli dinosaurusi? To je velika misterija. I postoje hipoteze kako su oni izumrli. Neki autori kažu, jedan gospodin koji se zove Alvarez, on je dobio Nobelovu nagradu zato što je izneo hipotezu da su dinosaurusi izumrli tako što je jedan asteroid udario u planetu Zemlju pre nekih 65 miliona godina. Neko nebesko telo smatraju da je asteroid i on je podigao veliki oblak, stvorio se veliki oblak prašine oko planete Zemlje, sunčevi zraci nisu mogli da prodiru i dinosaurusi su izumrli. Zašto su na takav način izumrli? Zato što su dinosaurusi, kao što sam rekao, pripadaju grupi gmizavaca, a gmizavci su takozvane poikilotermne životinje, životinje koje ne mogu da održavaju svoju telesnu temperaturu. Dinosaurusi mogu da žive samo u uslovima umerene i tople klime, gde nema velikih temperaturnih kolebanja. Kada bismo danas mogli da stvorimo dinosaurusa, i kada bismo mogli ovde da ga imamo, on bi vrlo brzo uginuo. On ne bi mogao da živi u ovim uslovima. On bi mogao da živi jedno ako bismo ga držali po staklenim zvonom. Dakle, pre negde oko 65 miliona godina smatra se da su izumrli dinosaurusi. Takođe, ono što je interesantno za dinosaurusi da spomenem, jeste da konvencionalna teorija tvrdi da su ptice nastale od dinosaurusa. Navodno smatra se da je kod jedne vrste dinosaurusa došlo do transformacija, tako da je došlo do izduženja falange četvrtog prsta i došlo do stvaranja krila i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, postoji puno činjenica i puno interesantnih priča vezano za dinosauruse. Dakle, ono što je važno da zapazimo jeste da konvencionalno objašnjenje tvrdi da su dinosaurusi izumrli pre 65 miliona godina i od onda ih mi više nemamo na planeti Zemlji zbog tog udara asteroida, hipoteze koju je dao gospodin Alvarez, zbog koje je dobio i Nobelovu nagradu. Kada je u pitanju čovek, smatra se da čovek i dinosaurus mogu da postoje samo kao što vidite na ovom slajdu. Dakle, fosil dinosaurusa i čovek kao živo biće. I nikako drugačije. Smatra se da je čovek nastao pre negde oko 2 miliona godina. 1.750.000 godina, tako tvrdi konvencionalno objašnjenje. Dakle, od trenutka kada su izumrli dinosaurusi, prošlo je više od 60 miliona godina prema konvencionalnom objašnjenju i onda se pojavljuje čovek. Dakle, čovek i dinosaurus mogu da egzistiraju samo na ovako jednoj fotografiji fosil dinosaurusa i čovek kao živo biće. I na mnogim lokalitetima na planeti Zemlji mi pronalazimo fosilne ostatke dinosaurusa. I to su velike atrakcije kada se dođe do pronalaska fosila dinosaurusa. Mnogo su, deca su naročito zanimljiva, zainteresovana za ove zanimljive fosilne ostatke. Tako da
fosile dinosaurusa i njihove rekonstrukcije ne možete samo da vidite u muzejima, možete da ih vidite čak da njihove fotografije vidite i na pahuljicama za doručak koje deca koriste. I mnoge torbe školske i mnogi udžbenici i slikovnice su, na njima su prikazani fotografije rekonstrukcije dinosaurusa. I ne samo da pronalazimo fosilne ostatke dinosaurusa, pronalazimo takođe i otiske stopala dinosaurusa. Dakle, na nekim lokalitetima ne pronalazimo skelete, lobanje, delove ekstremiteta dinosaurusa, nego pronalazimo njihove stopala. I stopala dinosaurusa su vrlo karakteristična. Ona se vrlo lako prepoznaju. Zato što većina dinosaurusa imala stopalo sa tri falange, dakle sa tri prsta. I oni su karakteristični. Slično kao ptice. I zato se smatra da su dinosaurusi preci ptica, tvrdi konvencionalno objašnjenje. I na jednom lokalitetu, na jednom od poznatijih lokaliteta na planeti Zemlji, gde su pronađeni otisci stopala dinosaurusa, u časopisu Scientific American objavljena je ova fotografija u kojoj se tvrdi da su na lokalitetu Glen Rose, dakle Dolina Ruža, u dolini reke Paluxy, u državi Texas, pronađena otisci stopala dve vrste dinosaurusa. U pitanju je, kažu oni, dinosaurus roda Triceratops i dinosaurus roda Tyrannosaurus. Tyrannosaurus je navodno imao troprste otiske stopala, troprska stopala je ostavio takve otiske, a Triceratops petoprste. I rekonstrukcija je izgledala ovako. Dakle, Tyrannosaurus je ovaj viši dinosaurus. Smatra se da je to najkrvoločniji dinosaurus koji hoda na planeti Zemlji. Drugi dinosaurus, petoprsti, Triceratops, njegovo ime samo kaže, ima takav naziv zato što ima tri roga na nazalnim kostima. Dakle, znate da nosorozi imaju jedan rog, ovaj Triceratops je imao tri roga. I mi po nas pronalazimo fosilne ostatke lobanja Triceratopsa koji ima tri ova roga. I objavljen ovaj naučni rad nije privukao veliku pažnju zato što na mnogim drugim lokalitetima mi pronalazimo otiske stopala dinosaurusa. Međutim, u tim slojevima gde su pronađeni otisci stopala dinosaurusa, pronađen je čekić. I sad je to izazvalo uzbunu u naučnoj javnosti. Paleontolozi su se skupili da analiziraju kako je ovo otkriće. Zato što čekić je alat koji koristi čovek. A čovek nije mogao da živi u vreme kada su živjeli dinosaurusi. Jer se čovek pojavljuje više od 60 miliona godina nakon izumiranja dinosaurusa. A čekić je povezan isključivo za čoveka. Ne postoji ni jedan drugi organizam na planeti Zemlji koji koristi čekić, osim čoveka. Ono što je takođe impresioniralo naučnike jeste što je ovaj čekić sačinjen od legure koja danas ne može da se napravi na planeti Zemlji. Metalurzi su se čudili kako je moguće da uopšte postoji ovakav čekić. Zato što ove čekiće napravljene od legure, gvožđa i hlora, što je nemoguće da se danas napravi. Danas ne možete napraviti leguru, gvožđa i hlora. Znači da su uslovi nekada na planeti Zemlji bili drugačiji. Atmosferski uslovi su bili drugačiji. Drugo što je vrlo interesantno za ove čekiće jeste to da je njegova težina veoma velika u poređenju sa današnjim čekićima. Ne samo da je pronađen čekić, pronađeno i dleto, i sekira, i buzdovan, i njihova težina dostiže i do 15 kilograma. Sad zamislite čekić od 15 kilograma. Dakle, prvo što je vrlo interesantno jeste da u slojevima koji su navodno stari oko 70 miliona godina, 65 do 70 miliona godina, kada ljudi uopšte nisu mogli da postoje prema konvencionalnom objašnjenju, mi pronalazimo čekić koji je sastavljen od legure, koja je zaista neverovatna, koju mi danas ne možemo da napravimo. I u pitanju su alati, dakle, pored čekića pronađeni su i druge oruđa, u pitanju su alati veoma velike težine. I onda su paleontolozi došli ponovo u dolinu reke Paluxy da ponovo ispitaju ove otiske stopala. Da li se tu zaista radi o oticima stopalima kao što je objavio Scientific American? I kada su došli tamo,
Pogledali su petoprsti otisak stopala, koji uopšte ne liči na otiske stopala triceratopsa. Ovakve otiske stopala imaju samo ljudi. Samo ljudi. I ne samo da ove otiske stopala imaju samo ljudi. Ono što je takođe veoma interesantno jeste da su ovi otisci stopala bili izuzetno veliki. Izuzetno veliki. Kada se uporede ovi otisci stopala koji su pronađeni u dolini reke Paloksi sa otiscima stopala savremenih ljudi, vidi se da su ovi otisci stopala više od dva puta veći od otisaka stopala savremenog čoveka. Naprimer, dužina stopala čoveka koji nosi cipelu broj 44 je oko 25 cm. A otisci stopala koji su ovde pronađeni dostižu do 65 cm. Dakle, više od 2,5 puta, više od 2 puta veći otisci stopala. Dakle, 25 je dužina stopala čoveka koji nosi broj cipele 44. A ovde imate stopala, nije ovo samo jedna, da je pronađeno jedan otisak, pronađeno ih je puno. I kao što možete da vidite na ovom slajdu, upoređenje je zaista iznenađujuće. Kada su ovi otisci stopala upoređeni sa otiscima stopala dinosaurusa, videlo se da su otisci stopala ovog čoveka koji ih je ostavio iste veličine kao otisci stopala dinosaurusa. Analize su pokazale da čovek koji je mogao da ostavi ovakve otiske stopala je trebao da bude više od 3 metra. Trebao je da ima težinu preko 500 kg na osnovu udubljenja koje su ovi otisci stopala ostavili. I to je zaista izazvalo veliku pometnju u naučnoj zajednici. Jedan poznati autoritet iz geologije je kazao, ako je ovo tačno, ako su pronađeni otisci stopala čoveka i dinosaurusa u istim slojevima, rekao je on, onda bi, kaže, paleontolozi trebali da postanu vozači kamiona. Oni bi trebali da totalno promene svoju struku. On nije hteo da poceni vozače kamiona, nego hteo da kaže da bi oni trebalo da menjaju svoju struku. Jer to što paleontolozi pričaju, to nema veze sa realnošću, to nije u skladu sa činjenicama. I dakle, mi imamo činjenice koje prkose konvencionalnom objašnjenju. Dakle, da su nekada na planeti Zemlji ljudi i dinosaurusi živjeli u isto vreme. Kada su dalje vršena istraživanja ovih slojeva, onda su se sve više i više intenzivirala istraživanja. U ovim slojevima su dalje pronađeni fosilni ostaci ekstremiteta čoveka. Pronađen je fosilizovan ljudski prst. Ono što je interesantno jeste da je ovaj prst i deblji i duži od prsta savremenog čoveka. Naprimjer, ovaj fragment je dugačak oko 7 cm, ali u svojoj punoj dužini ovaj prst je bio dugačak oko 15 cm. Vi sami znate koliko je otprilike 15 cm, a kolika je dužina prsta savremenog čoveka. Kada se pogleda poprečni presek ovog prsta, tačno se vidi koštana srž. Dakle, u pitanju je pravi prst. Takođe, pod skenerom se takođe vidi koštani deo. Dakle, u pitanju je pravi pravcati čovečiji prst. Takođe u slovima, navodno starim, oko 70 miliona godina. Što je prema konvencionalnom objašnjenju nemoguće. Jer nemoguće da je čovjek postojao pre 70 miliona godina. To je bilo doba gmizavaca, doba reptila, doba dinosaurusa. Međutim, činjenice prko se tome. Takođe, u ovim krešničkim slovima, navodno starim 70 miliona godina, pronađen je i mlečni zub čoveka, takođe većih dimenzija, što takođe ukazuje da su nekada na planeti Zemlje u isto vreme sa dinosaurusima živeli ljudi. Živeli ljudi. Mi znamo da je ovo mlečni zub zato što on nema korenski sistem. Lako se prepoznaje. Ono što je takođe jako važno da zapazimo, jesu istraživanja koja su vršena na DNK, na molekulu DNK dinosaurusa. Dakle, mi pronađemo fosil dinosaurusa. I pronađemo fosil dinosaurusa.
I onda, iz tih fosilnih ostataka, mi pokušamo da izvučemo genetički materijal. Pokušamo da izvučemo iz ćelije tog fosilnog ostatka, da pokušamo da izvučemo njegov DNK, da njegov genetski zapis. I da eventualno pokušamo da ga pročitamo. Ja sam juče govorio o kloniranju. Danas mnogi ljudi smatruju kako bi bilo interesantno kada bi mogli da kloniramo dinosaurusa. Da iz nekog fosilnog ostatka dinosaurusa izvučemo njegov DNK, pa da onda pokušamo da ga ubacimo u jajnu ćeliju nekog mizavca, pa da dobijemo dinosaurusa. Međutim, to je u domenu teorije i to je zaista u ovom trenutku nemoguće iz prostog razloga što kada organizam ugine, onda molekul DNK jako brzo dezintegriše. Dakle, za vrlo kratko vreme taj molekul se raspadne. Dakle, njegov DNK se raspadne. I sad ako su zaista dinosaurusi živjeli pre oko 70 miliona godina, pre oko 65 miliona su izumrli godina, mi nikako u fosilnom ostatku dinosaurusa ne bi mogli da izvučemo njegov DNK. Međutim, šta su pokazali istraživanja? Reuters je objavio da su u fosilizovanom, da su iz fosilizovanog jajeta dinosaurusa, navodno starog 70 miliona godina, izvučeni fragmenti DNK. Znači, DNK se ipak očuvao. Što je nemoguće ako je dinosaurus živao pre 70 miliona godina. Ako je ovaj dinosaurus tada živio. Što znači da su dinosaurusi živjeli u vrlo skoroj prošlosti. Da su dinosaurusi živjeli zaista pre nekih 70 miliona godina. Mi nikako ne bismo iz fosilnog zapisa, iz fosilnog materijala njihovog uspeli da izvučemo DNK. Nikako. Sama činjenica postojanja DNK u ovom jajetu dinosaurusa i na mnogim drugim mestima gde pronalazimo fosilne ostatke dinosaurusa je potvrda da su dinosaurusi živjeli u skoroj prošlosti. I to je jako važna činjenica. Dakle, ljudi dinosaurusi, na osnovu ovih činjenica, su živjeli u isto vreme. Kao da su dinosaurusi bili kućni ljubimci nekada čoveka. Dakle, oni su živjeli u isto vreme. Uopšte ne postoji jaz, ne postoji naučna argumentacija koja govori o tome da su dinosaurusi i ljudi živjeli u razmaku od nekih 60 miliona godina. Jedan poznati istraživač, koji se zove Robert Connolly, je istraživao stare civilizacije. I na svom putovanju kroz Peru i Meksiko pronašao je vrlo interesantne fosilne ostatke. I da pogledamo kakvi su ti fosilne ostaci. On je pronašao ogromne ljudske lobanje, fosilizovane. I na ovom slajdu možete da vidite jednu od tih lobanja. Lobanja savremenog čoveka ima zapreminu 1450 kubnih santimetara. 1450. On je pronašao lobanje zapremine od 1600 do 3200 kubnih santimetara. Dakle, lobanja savremenog čoveka ima zapreminu 1450 kubnih santimetara. Ovde se radi od 1600 do 3200. Dakle, skoro 2,5 puta veće lobanje čoveka. Ovde vidite kako izgleda šematski prikaz te lobanje. U pozadini vidite kako izgleda lobanje savremenog čoveka. Ono što je vrlo interesantno, ovo je još jedna od tih lobanja, jeste da ove lobanje imaju vrlo interesantnu morfologiju. One su izdužene. Evo da pogledamo sledeći slajd. Dakle, ove lobanje su izdužene. Kako to da su ove lobanje izdužene? Kako to da su ove lobanje tako velike? Mi znamo na osnovu istorije da su nekada Indijanci svojoj deci vezivali daske na čela. I onda, kako je dete raslo, njegova lobanja se deformisala u jedan ovakav oblik. Indijanci su smatrali da će deca koji imaju ovakav oblik lobanje biti inteligentnije, pametnije i tako dalje, i onda su oni zato to tako činili. Ja sam konsultovao mog kolegu koji se bavi medicinom, da li postoji mogućnost nekog deformiteta kod čoveka i da dođe do ovakve deformacije lobanja? Postoji kod dece jedan fenomen koji se zove hidrocefalus. To je kad detetu, dakle to je jedan poremećaj, jedno nenormalno stanje, kada detetu otekne lobanje. Ali ovde nema ni govora o oticanju lobanje. Prvo, ovo nisu lobanje dece. Ovo su lobanje odraslih jedinki. Dakle, u pitanju nije nikav deformitet. Kada pogledamo analize i kada pogledamo izveštaje naučnika po pitanju ovih lobanja, oni nemaju odgovor na ovo pitanje.
To je za njih misterija. Otkud ovake lobanje? Ono što je važno da zapazimo, jeste da su ove lobanje očigledno pripadale individuama koje su bile izuzetno krupne, što je u skladu sa onim stopalima koje smo malo pregledali. Dakle, nema ni govora da se ovde radi o nekom falsifikatu. Ove lobanje su izložene u muzeju. Za ona stopala, neki autori, neki naučnici koji zastupaju konvencionalno objašnjenje, tvrde da su ona stopala falsifikovana. Da je neko došao i da je izdubio ona lobanje, ona stopala u steni. Međutim, ona stopala su takođe izložena u muzejima. Nije to u pitanju samo jedno stopalo, u pitanju su mnoštva stopala. I vi možete, ko je god zainteresovan, može da dođe u muzej i da pogleda. Sve fotografije iz muzeja su takođe prisutne na internetu, možete da ih gledate. Onaj ko ima para može da ode u Ameriku pa da se uveri na licu mesta. Uglavnom, se ove činjenice ne objavljuju u javnosti, nego se tako drže po strani. Ova lobanja je jedna od najvećih lobanja, ona je sad malo drugačijeg oblika, nema ni govora da se ovde radi o lobanje neke životinje. U pitanju je zaista lobanja čoveka, koji su imali zaista velike kapacitete. Dakle, velike zapremine lobanja, što ukazuje da su ljudi nekada zaista bili divovi. Ovo je poslednja u nizu ovih lobanja koje možete da pogledate. Inače, ovaj autor, Robert Connolly, je objavio jedan kompakt disk na kome je izneo fotografije sa svojih istraživanja, gde možete da pogledate mnoštvo ovakih fotografija. Evo ovde vidite orbite, dakle, lobanja neverovatnog oblika, ali ono što je za nas interesantno, lobanja velike zapremine. Zašto je sve ovo važno da zapazimo? Važno je da zapazimo to da u prirodi postoji degradacija. Mi svuda u prirodi vidimo destrukciju. Mi svuda u prirodi vidimo da živi organizmi se degradiraju, da vrste izumiru. Konvencionalno objašnjenje tvrdi da se život razvija, da je planeta Zemlja u stanju evolucije. Međutim, mi u prirodi vidimo degradaciju, mi u prirodi vidimo raspad. Kako da objasnimo ove ogromne otiske stopala? Kako da objasnimo ove ogromne lobanje? Da li postoji neko objašnjenje? Kako je to čovekovo poreklo? Vi ste čuli priče, možda starijih ljudi, koji kažu kako su na našim prostorima nekada živjeli ljudi mnogo duže. Kaže, moj deda je živeo 130 godina, moj deda je živeo 150 godina. Ja znam, kaže, tamo nekoga, pričali su stari ljudi koji je živeo i onda da neku cifru preko 100 godina. Istorijski zapisi govore o tome da su ljudi nekada zaista duže živjeli. Izašla je jedna knjiga, jedan istoričar je prikupljao podatke na osnovu podataka iz istorijskih izvora širom sveta. Vi danas imate, na primjer, kad odete u opštinu, zapise kada se neki čovjek rodio, kad je umro. Na mnogim lokalitetima na planeti Zemlji. Takođe imate nadgrobne spomenike. I postoji mnoštvo dokaza da su ljudi nekada zaista duže živjeli. Činjenice koje prikupi ovaj autor kažu da čovjek koji najduže živo, ono što je on zapisao, jeste neki Kinez koji je živo oko 252 godine. I da postoji pisani zapis o tome. I on navodi referencu, naravno, koja može se proveriti. A najstariji čovjek na ovim prostorima našim je neki čovjek kod Pirota koji je živo oko 130, kaže se 131 godina i postoji nadgrobni spomenik, postoji izveštaj. I to nije ništa neverovatno. Nije u pitanju jedna starija osoba. Vi možete da konsultujete mnoštvo starih ljudi koji će vam reći da se sećaju ljudi koji su živeli jako dugo. I to je u skladu sa onim što mi vidimo u prirodi. Da se životna dob čoveka smanjuje. Zašto je ovo važno? Mi pokušamo da odgovorimo na pitanje smrti. Ali da bismo rešili problem smrti, mi moramo da zadremo u tajnu života. Kako je nastao život? Otkud čovek potiče? Kako je čovek nastao? Kako mi možemo znati kako je čovek nastao? Kako mi možemo znati šta se desilo u prošlosti? Kako je poreklo ovih lobanja? Kako to da su dinosaurusi i ljudi živeli u isto vreme? Kako mi možemo naći odgovor na to pitanje? Niko od nas nije bio prisutan kada je nastao prvi čovek.
Mi možemo da dobijemo odgovor na to pitanje. Kako smo mi nastali? Kako je nastao prvi čovjek? Jedino kada bi postojao neko ko bi nas obavestio, ko je bio prisutan kada je nastajao prvi čovjek, dakle neki svedok koji je prisustvovao i sad on nama kaže, desilo se to i to. Dakle, vi ste porota, ja sam vas pozvao da budete porota. Dakle, ako postoji neki svedok koji će da nam kaže, dakle, verodostojan svedok, koji će da nam kaže, bilo je tako i tako, ja sam prisustvovao, ja vam dajem izveštaj. Mi bismo mogli to svedočanstvo da prihvatimo kao validno, kao istinito. Postoji jedan istorijski zapis koji objašnjava sve ove činjenice. Taj istorijski zapis su koristili Newton, Louis Pasteur, Blaise Pascal, Michael Faraday, Kepler. Oni su tvrdili da je taj izveštaj autentičan, naučan. Oni su tvrdili da je postao jedan čovjek na planeti Zemlji koji je verni svedok i koji je zapisao kako je nastala planeta Zemlja, kako su nastali prvi ljudi. Da je taj čovjek imao informaciju i da je on tu informaciju zapisao tako da mi možemo nju danas da proverimo, da možemo naučno da je testiramo na bilo kom sudu. I Newton i kolege su tvrdili da je ta ličnost bio jevrijski pisac i jevrijski istoričar Mojsije. I da je njemu bilo otkriveno od strane onoga koji je stvorio univerzum, koji je stvorio čoveka, da je onaj koji je prisustvovao stvaranju, onaj koji je stvarao, dakle sam stvoritelj, da je on Mojsiju dao izveštaj o stvaranju. Kao autentičan, kao validan, koji mi možemo naučno testiramo. Dakle, to nije izveštaj koji ćemo mi sada čitamo i da u njega slepo verujemo, nego to je izveštaj koji, u kojem nas Mojsije poziva da mi taj izveštaj naučno testiramo. Taj izveštaj je zapisan pre nekih 3.500 godina. I u tom izveštaju se kaže da su ljudi na planeti Zemlji nekada mnogo duže živjeli nego danas. Mojsije tvrdi da je prvi čovjek na planeti Zemlji, Adam, živeo 930 godina. Da je postojalo oko 10 generacija od prvog čoveka do Noja, kada su ljudi živjeli preko 900 godina, tako tvrdi Mojsije. I onda, nakon Noja, za samo 16 generacija, životni vek ljudi je pao sa preko 900 godina na negde oko 80 godina. Dakle, za 16 generacija. Rapidan pad. Kako je Mojsije mogao ovako? Mojsije nije prisustvovao. Ali Mojsije tvrdi da je on dobio objavu. Da je neko s njim komunicirao. Dakle, ako postoji tvorac, ako postoji, kao što tvrdi Newton i Pasteur, ako postoji stvoritelj univerzuma, logično je da taj stvoritelj i govori. Ako on postoji, logično je da on govori. Ja sam nadam se da se slažete sam. I Mojsije to tvrdi. Sad, naravno, mi smo ljudi koji logički misle, koji nećemo da verujemo. Nećemo da verujemo svakom, nećemo da verujemo čoveku koji je živao pre 3.500 godina. Šta je on znao o nauci? On je o nauci jako malo znao u poređenju sa onim što mi danas znamo. Dakle, to je izveštaj. Ne samo to. Kada čitamo izveštaj koji daje Mojsije, on tvrdi ne samo da su ljudi nekada veoma dugo živjeli, da su bili divovi, nego on tvrdi da su oni mogli tako dugo da žive, zato što je klima na planeti Zemlji bila specifična, iz jednog veoma određenog razloga. Kada čitamo Mojsijev izveštaj o stvaranju, Mojsije kaže, kada čitamo njegovu knjigu Postanje, on kaže da je u početku, kada je planeta Zemlja stvarana, planeta Zemlja se, kaže on, kupala u vodi. Planeta Zemlja je bila sva u vodi. I onda je došlo do toga da je ta voda razdvojena atmosferom. Dakle, u početku je cela Zemlja bila u vodi i onda je došlo do toga da su se okeanski baseni, mora, jezera i tako dalje, razdvojili sa vodom iznad atmosfere. Dakle, planeta Zemlja je došla u stanje da imala vodeni omotač iznad atmosfere, koji je stvarao efekat staklene bašte. Tako da, kad čitamo izveštaj, Mojsije kaže da u početku nije mogla da pada kiša na planeti Zemlji. Klima je bila ujednačena. Nije bilo velikih temperaturnih razlika između globalnih oblasti. Nije mogao da duva vetar. Nije mogla da se podigne prašina. Nije bilo klica kondenzacije. Nije mogla kiša da pada. Nije bilo godišnjih doba.
Klima na planeti Zemlje je bila ujednačena na svim regionima. I tamo gde je danas večiti sneg i led, i tamo gde je danas žarki pojas. Tako tvrdi Mojsije. I zato što je bila drugačija klima, zato što je postao ovaj vodeni omotač, ljudi su mogli duže da žive, bio veći atmosferski pritisak. Vi znate danas da lekari koriste lečenje pri povećenom atmosferskom pritisku, zato što pri povećenom atmosferskom pritisku rane brže zaceljuju. Zamislite, klima na celoj planeti Zemlji ujednačena. Ne može kiša da pada, nema snega, blaga klima. Koliko je jedan ovakav izveštaj opravdan? Mi smo videli da njegovo objašnjenje za ogromne ljude je u skladu sa paleontološkim nalazima koje mi nalazimo na mnogim lokalitetima širom zemlje. Jer, pazite, otisci stopala nisu pronađeni samo u dolini reke Paluksi, pronađeni su na mnogim drugim lokalitetima. A ja od mojih kolega paleontologa imam informacije da su ogromni skeleti ljudi pronađeni na mnogim lokalitetima, ali koji se zataškavaju i koji se ne objavljaju. Jer mora da se prođe kroz filter, znate, postoji neko ko kontroliše informaciju. Dakle, klima na planeti Zemlji nekada bila ujednačena. Da li je tako nešto moguće? Koliko je taka jedna izjava u skladu sa naučnim činjenicama? Ako odete na severni pol, gde večni sneg i led, gde života nema, gde su vrlo retki organizmi koji mogu da egzistiraju, na severnom polu vi možete da pronađete fosilne ostatke, na primjer, tropskih školjaka. I časopis National Geographic, najpoznatiji evolucionistički časopis, koji se štampu tiražu od 8 miliona primjeraka, objavio je ovu fotografiju paleontologa koji drži tropsku školjku. Ne samo da su na lokalitetu severnog pola, Sibira, Aljaske i drugih lokaliteta gde je večiti sneg i led, pronađeni fosilni ostaci tropske školjke, pronađeni su fosilni ostaci jastoga, dakle, organizama koji žive samo u toploj klimi. Zatim, korala. Pronađeni su fosilni ostaci zmija. Životinja koja ne može da živi u ledu. Fosilni ostaci salamandri i drugih organizama. Pronađeni su fosilni ostaci krokodila. I na ovom slajdu možete da vidite fosil jednog krokodila. Dakle, fosil krokodila na severnom polu. Kako je to moguće? Moguće je ukoliko je klima nekada tamo bila drugačija nego klima danas. Naprimjer, krokodili su gmizaci koji, to su najveći gmizaci koji danas žive. Ono što je za njih interesantno jeste to da oni noću ulaze u vodu, zato što voda ima veći toplotni kapacitet. Jer ako su velika kolebanja temperature, krokodili ne mogu da egzistiraju. Gmizaci ne mogu da egzistiraju. I zato su gmizaci uglavnom mali. Mali. Dakle, pronalazimo fosilne ostatke krokodila na severnom polu. Zaista neverovatno. Konvencionalno objašnjenje kaže da mi pronalazimo fosilne ostatke krokodila zato što je severni pol nekada, kažu oni, pre nekoliko desetina i stotina miliona godina, bio na lokalitetu gde je danas ekvator. I onda, kažu oni, došlo do toga da se polako ono pomeralo oko miliona godina, tu su živjeli krokodili, oni su se tu fosilizovali, i onda se severni pol pomerao tokom dugog vremenskog perioda, oko miliona i miliona godina, i severni pol se nalazi tu gde se danas nalazi, i mi tu danas pronalazimo fosilne ostatke krokodila. Mi ćemo u narednim predavanjima da vidimo koliko je ta priča sa milionima godina tačna. Da li je planeta Zemlja zaista stara milione godina? Jer obično, kada se govori o procesima evolucije, zastupnici ovog koncepta pozivaju u pomoć dugo vreme. Oni kažu, jeste, ne može čovek da nastane od eksplozije za 1000 godina. Ali ako se da dugi vremenski period, milijarde godina, možda može. Vi kad biste došli na neki fakultet na zapadu i rekli, čovek može da nastane od gliste za 3 dana. Ljudi bi se smejali, rekli, to je besmislica. Ako biste rekli da čovjek može nastati od gliste za 3 milijarde godina, to bi se prihvatilo kao naučno opravdana činjenica. Nemoguće je da se krokodili fosilizuju na severnom polu. Ali za milione godina moguće da se oni fosilizuju na severnom polu, pa da severni pol se pomeri. Tako oni to objašnjavaju.
vi sami procenite koliko je tako jedno objašnjenje validno. A ja ću u narednim predavanjima izneti još činjenica, pogotovo činjenice vezane za starost zemlje. Pitanje starosti zemlje je krucijalno pitanje. Pitanje na kome se lome mnogi koncepti. I mi ćemo to pitanje da tretiramo. Takođe, na lokalitetima gde je večiti sneg i led, mi pronalazimo fosilne ostatke dinosaurusa. Dinosaurusi ne bi mogli danas da žive na planeti Zemlji. Danas žive krokodili. A dinosaurusi ne bi mogli da žive. Međutim, mi fosilne ostatke dinosaurusa pronalazimo na Aljasci. Tamo gde je večiti sneg i led. I to ne jednog dinosaurusa, nego puno njih. Dakle, nije to raritet, nije to slučajna pojava. To je normalna pojava. Znate, danas se u paleontologiju jako malo ulaže. Obično se fosilni ostaci nalaze slučajno. Znate kako se danas otkopavaju fosili? Naprimjer, neki bagerista kopa šljunak i on kopa šljunak, kopa i iskopa fosil, slučajno. Ili se kopa temelj neke zgrade. Danas se ne ulaže puno u paleontologiju, razumete, sad vi investirate u projekat, idemo mi da kopamo, da tražimo. Mi ćemo za dve večeri imati predavanje šta nam kazuju fosili. Ovde na izlazu možete da dobijete informator sa naslovima tema. Dakle, za dve večeri mi ćemo govoriti detaljno o fosilima. Da vidimo šta nam kazuju fosili. Dakle, mi pronalazimo fosilne ostatke organizama, gmizavaca, tamo gde ne bismo mogli da ih očekujemo. Gde je večiti sneg i led. Što ide u prilog izveštaja koji je dao Mojsije. Da je klima nekada na planeti Zemlji bila totalno drugačija. Da su atmosferski uslovi bili drugačiji. Da je konfiguracija Zemlje bila takva da je omogućavala drugačiju klimu. Takođe, na lokalitetima gde večiti sneg i led, mi pronalazimo ogromne naslage uglja. Ogromne naslage uglja. Ugalj je inače fosilno gorivo. Odnosno, fosil metamorfisane biljke. Dakle, došlo je do fosilizacije biljaka i mi imamo ugalj. Samo, da bi nastao jedan metar uglja, potrebno je negde do 20 metara biljnog materijala da se nataloži. Pazite, vi, na primjer, na mnogim lokalitetima možete nađete 10 metara debe uglja. 20, 50, 60 metara debe uglja. Sloj uglja. Vi, na primjer, na severnom polu, na Aljasci, imate naslage uglja. Koji su debeli 10, 20 metara. Dakle, tu je morala da bude vegetacija nataložena, biljna vegetacija, oko 400 metara. Znate šta je 400 metara biljnog materijala? Znate kako je vegetacija nekada bila tamo gde je severni pol? Gde je Aljaska, gde je Sibir? Bila je izuzetno bujna vegetacija. Izuzetno bujna vegetacija. Zašto? Zato što su klimatski uslovi bili drugačiji. A Mojsije o tome govori. Još pre 3.500 godine je on to zapisao. I mi to možemo danas naučno testiramo. Takođe, vi znate gde su najveće rezerve nafte. Zašto je važno rezerve nafte? Zato što je nafta takođe fosilno gorivo. Nafta su fosili. Najveće rezerve nafte se nalaze na lokalitetima gde je žarki pojas, gde su pustinje. Zašto je to važno? Važno je zato što tamo danas života nema. Danas u pustinjama mogu da žive samo organizmi koji su prilagođeni na izuzetno visoke temperature. Mogu da rastu biljke koje imaju specifičan korenski sistem. Dugačka koren, razgranat koren. I to su retke biljke koje žive u pustinjama. Međutim, mi tamo imamo ogromne fosilne naslage, ogromne rezerve nafte. Šta to znači? To znači da je tamo nekada bujao život, tamo gde je žarki pojas, gde života nema. Opet u skladu s onim što tvrdi Mojsije. Zašto je sve ovo važno, konačno? Važno je zato što mi pokušamo da uhvatimo kariku sa našim poreklom. Da pokušamo da vidimo kakvi su se događaji dešavali u prošlosti. I da na osnovu događaja iz prošlosti pokušavamo da rekonstruišemo sadašnjost, odnosno budućnost. Mi hoćemo da vidimo kakva je to sila koja održava žive sisteme. Koja je to sila koja je stvorila univerzum? Da li je to neka energija, kao što je tvrdio Einstein? Ili postoji neko biće koje je davalac života?
Na osnovu činjenica koje smo do sada mogli da vidimo, možemo da izvučemo zaključak da ono što je zapisao Mojsije je u skladu sa onim što mi danas pronalazimo u prirodi. I zato su njegov izveštaj o stvaranju zastupali mnogi ljudi koje sam malo pre naveo. I na osnovu Mojsijevog izveštaja o stvaranju postoji u nauci takozvani koncept stvaranja. Dakle, u nauci postoji koncept stvaranja. To je vrlo važno da zapazimo. S jedne strane, postoji koncept evolucije. Sa druge strane, postoji koncept stvaranja. Postoje neki ljudi koji su tu između, kao što je bio Einstein i kao neki drugi naučnici, koji ne zastupaju ni evoluciju, ni stvaranje. Postoje neki koji zastupaju jedno i drugo. Međutim, postoje danas u nauci dva velika tabora. Jedan tabor čine zastupnici koncepta, konvencionalnog koncepta evolucije, i drugi tabor su naučnici koji zastupaju koncept stvaranja. Ovi koji zastupaju koncept stvaranja, oni su manjini. I to su ljudi koji tvrde da mi naukom možemo da rešimo problem smrti. Zato što možemo da identifikujemo ko je tvorac. Mi naukom možemo da dokažemo da postoji tvorac univerzuma i tvorac čoveka. A u drugom koraku mi možemo da ga identifikujemo, da identifikujemo ko je tvorac. Da vidimo ko je on i da pokušamo sa njim da uspostavimo kontakt. Da li mi možemo da komuniciramo sa njim? Da li mi možemo od njega da dobijemo neke informacije koje su bitne za naš život? I činjenice do kojih dolazimo idu u prilog koncepta stvaranja, ja tvrdim. U sutrašnjem predavanju, koje nosi naslov Najveće čudo prirode, ja ću govoriti o jednom lokalitetu na planeti Zemlji koji godišnje obilazi više od 2 miliona turista. To je jedan lokalitet na planeti Zemlji koji je zaista neverovatan i fascinantan. On zbunjuje ljude širom planete Zemlje. Kako je nastala ta pojava? Kako je to čudo? Otkud to? Neverovatno. I mnogi naučnici dolaze na taj lokalitet i pokušavaju da istražuju i da izlače činjenice iz toga. I zaključke iz toga, na osnovu činjenica. Mi ćemo sutra, s pomoć slajdova i fotografija, pokušati da vidimo to čudo prirode, da ga analiziramo i da pokušamo da izvučemo zaključke na osnovu onoga što ćemo videti, koji će biti vrlo važni u našem daljem proučavanju i analizi ovog problema koji smo naumili da rešimo. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i strpljenju i želim vam prijatnu i laku noć sa još jednim pozivom da se vidimo sutra. Prijatno.